Drugi postupak za nepoštovanje suda. Zašto se vodi? Gospodine Šešelj, prekršili ste nalog suda. Pa kakav nalog suda? Pa kaže nalog. Pa kaže, vaša knjiga ima 11 izjava svedoka koji su prvo obavestili javnost da nisu ni znali da je neko utužila što za njih planirao da budu svedoci, obavestili javnost da ne žele da budu svedoci, objasnili u svojim izjavama šta je sve lažno što tužilaštvo predstavlja da su oni rekli njima, sproveo se postupak, ti svedoci bili svedoci odbrane u postupku za nepoštovanje suda, pa čak zamolili predsedavajućeg sudiju da se poljube sa Vojislavom Šešeljem. Gospodine Šešelj, niste poštovali nalog suda, 18 meseci kazna zatvora. Florence Hartman, niste poštovali nalog suda, 7.000 evra novčana kazna. Zamena 7 dana zatvora sa 6 noćenja. Gospodine Ramljuša Karadinaj, očigledno se nije poštovalo nalog suda, pobijeno 25 svedoka, možete slobodno da idete kući na privremenu slobodu, možete da se bavite i politikom, iako postupak nije završen. Čime oni sve to mogu da opravdaju ovaj pritvor od 9 godina? Kako neko da shvati tu njihovu želju da Vojislav Šešelj i u sledećem izbornom krugu bude u pritvoru, a ne na slobodi? Misle da mogu da zaustave ovo svojevrsno progledavanje u Srbiji, da Evropska unija je krvni neprijatelj srpskog naroda. Po svim aspektima. Političkim, nacionalnim, privrednim, ekonomskim, socijalnim. Po svim aspektima. I evo na primjeru šta sprovode nad Vojislavom Šešeljem, mi u stvari vidimo koliko je to pristrasno, selektivno i uvek na štetu svakog Srbina koji se nađe u Haškom tribunalu. Ajde da vidimo da li će Francuska da isporuči Florence Hartman da 7 dana bude u zatvoru i da 6 noći spava u Scheveningenu. Ajde da vidimo. A šta ako Francuska to ne isporuči? Vodeća članica Evropske unije. Cela sazdana na međunarodnim standardima. Sve međunarodni standard do međunarodnog standarda. Sve standardi Evropske unije. Šta ako oni ne isporuče? Kakav je zaključak? Da ne mora država da poštuje one toge koje liče na špansku inkviziciju, je li tako? Ako je to tako, a koga mi ovdje imamo na vlasti? Ovi što se utrkaju da što više Srba pošalju u Haški tribunal, da bi dobili plus, da bi Srbija ušla u Evropsku uniju, a Evropska unija je kao jedna crna rupa. 5 vagona već ušlo u crnu vrku, u crnu rupu iz te kompozicije. 22 blokirala kao da zadrže. Pa onda jedna velika sajla, kilometar dugačka, prikačena, pa na njoj još 6 vagona. Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Albanija, Kosovo, Makedonija i 6. vagon Srbija. Pa krajnje je vreme da se taj 6. vagon otkači i da pusti ovo ispred sebe, neka uđe u tu crnu rupu.